dakle ove jeseni ćete imati priliku da je pročitate. To je priča o ljubavi u Beogradu danas, o usamljenosti koju ne želimo da priznamo, o potrebi za odanosti koje je sve malo, manje i manje u jednom jako rashlađenom vremenu, ako tako mogu da kažem, koje je sada oko nas. Mogu da kažem da polako, radno provodim ovo leto. Pripremam se, dužo to će sve biti u septembru, i za jednu novu predstavu u režiji Vlade Lazića po motivima Ženelih sluškinja. A ono što sad u ovom trenutku prvo planiram je da ipak odem na par dana na more. Da, ja sam sigurna da su neke tvoje prijateljice, ali bliski ljudi, pročitali neke delove knjige ili nisu? Pa jesu, da. Par prijateljica jesu, ne samo prijateljice, nego su i prijatelji, pošto to jeste knjiga koju mogu da čitaju muškarci, u njoj nema ničeg feminističkog, nije napadna, nije negativno usmerena ni prema kome, nego baš navija za ljubav i govori o onoj čežnji koju svi mi osjećamo, bilo da smo muškarci ili da smo žene. I ono što je meni posebno važno je to što ne samo žene, a pretpostavljam uvek negde da je to bliže ženskom srcu, jer sam ja žensko koja sam pisala svoju knjigu, nego su i muškarci njemu oduševljeni, i ja iz tog razloga jedno čekam da ostane taj dan kada će knjiga izaći i kada ćete moći, naravno, svi da je pročitati. Dobro, i za kraj, gde odlaziš na ono, gde beziš iz grada? Pa ja volim grad i nikad nemam potrebu da pobegnem iz grada, ali imam potrebu za more. Ako je more u pitanju, onda ću rado otići, jer sam veliki onako strasni plivač i volim i da plivam i da ronim, i po dva sata ostanem u moru. Ovog leta ću biti na Braču, u Splitu i u Opatiji, a već sam bila u Turskoj. Međutim, ko zna, možda se dogode još neka čuda, pa odem i na još neku drugu destinaciju.